ješ? Jesi to gladan, doći da zovemo onu plavšu odazdo? Ono što mi je spremu čuvala. Neka metne nohke i mezije pa neka donese. Šta ste raspričala? Jesi ti normalna? Dođi bolan kod mene u krevet. Pa čekam te 2 sata, draga žena. Pa dobro, čekaj polako. Pa smrdi mi ovdje ovaj luk, hoću da se onesvijesti. Neka, luk je dobar. Zašto je dobar? Pa dobar je. Pa eto tako, dobar je. Dobar je? Ja. Luk? Ja. Za prvu bračnu noć? Pa ja. Pa tako ti je to kod nas sve, kaže, žena mora biti ko pišta prvu bračnu noć, zato sam morala tamo da se brijem, naše, sve tako. Šta da se briješ? Pa ja, morala sam da bude bedlake. Pa šta si obrijala? Pa sve. I noge, i pazuhe, i sve. I šta ti je to sve? Pa sve. Obrijala? Ja. Od vam. Gdje? Pa evo tu sam. Neću ti bliže doći. Pa ti si mi žena bolan, jesi ti normalna? Pa dobro, čekaj, moramo prvo nekako počet. Pa ja sam... Pa ja prvo bi da se upoznamo. Pipo, da ti nisi pukla od ove tople vode, šta ti... Čekaj, Čamkić, molim malo pažnje. Ja o tebi ništa ne znam. Kako ne znam? Pa ne znam, ništa mi nisi rekao. Znam samo da si bahno u selu, pišao tamo u kamenjet, nako ispadalo, ostalo, ništa ne znam. Jesi ti ikad bio sa ženom? Jesam ja ikad bio sa ženom? Ja. Nekako mi izgledaš kuda nikad ženska nisi vidio. Ja. Pa bolan, ja sam do sad bio sa 3,5 miliona žena. Ja? Znaš kakve su to bile žene? To su bile... Evo, sad ću ti reći samo jedan slučaj. Hajde. Aj kad smo pitali, zamoli mene Samanta. Ja? Jedan dan, znaš. Kaže, Čamile, jedna se zaljubila u tebe. Ma jest, ozbiljno ti kažem, vidi, moli mene Samanta. Kaže, Čamile, jedna cura moli da hoće da je upoznaš. I da je ono, znaš, ono. Jakan... Ko je? Ono. Pa ko je? Ono, Bona. Da se upoznate? Ja. Ili da se gužvate? Ama da se gužvamo. Prvo se upoznali pa da se gužvali. Krenemo ja i Samanta putem. Ja joj kažem, Samanta, neću da me moli. Jest. I onda kad sam došao, vidi. Čekaj, nešto me žulja. Žuljavi me nešto. Hajde nastavi. Šta te žuljavi? Nešto me žuljavi. Da vidim. Pa nećeš pogledat. Kako je to? Hajde dalje. I? Ja? Šta to radiš? Ništa. Slušam te. I ona je išla u šum. Nemoj se ništa tu sladit, nego pričaj. I krenem ti ja sa Samantom do baki. Hajde. Do baki? Do bake si krenuo. Kako je se baka zvala, možda je znam. I slušaj ovo. I krenem ti ja tako i u neka doba morala je i Crvenka pa je morala fiziološke potrebe da obavi. Ne znam čije je ovo. Jest. I u neka doba... Potkaj noge, lakše ti priča. Žena u mom životu. Ja? I ja ti, moja Pipo, uzmem da je gužvam. 1, 2, 3 put, 5 put, 7 put. A zašto si je gužvuo? Za sebe čuj. Može li meni jedno mlijeko? Ono pasterizirano je, homogenizirano, a Čamke voli kozije. Pronto. Ovo je grozno. A ili ima televizor gore? Ima televizor. Može, ima li filmova da se naruči? Treba mi ona jedan Hopa Cupa se zove, to je novi. Ja gužvam. I dokle to ide? Znaš, Samanta? Ne znam. Samanta ti je jednostavno Samanta. To ti je najglavnija žena na svijetu. To ti je neki ko pimp.
Jel? Jes. Čekaj da provjerim kako je brojčano stanje. Kako sam se nadala, dobro sam se udala. Boga mi, nisi ti još horan. Na kraju me molila. Kaže, popusti Čamile. Pa ja pametno dodjelo joj. Aha. I Pa ode... ti se natovario ko konj mog mislit. I odem ja na kraju vratim s nađem sa Samantom. Te sad zagrlit. Pa znam ja šta ti hoćeš. Pa šta hoću više ti normalna? Ti hoćeš da se zavrti sad neke zvijede da brojiš u glavi. Hoću da mi se zavrti, hoću da osjetim se čovjekom, hoću da mi lete ptice, hoću da sve hoću, prva bračna noć. Dobro, smir se. Nego, htjela sam da te prvo nešto zamolim, da nešto skineš. A šta da skinem? Prvo kap, onda sat. Ta kapa te nekako degradira. Evo, skinuo kapu. Skini i njega. I njega ćemo skinuti, moja pipo. Da ne zrači. Da ne zrači? Ja. Evo da ne zrači, pipo. Tako. Šta još treba da skinem, pipo? Čekaj da provjerim kako je brojčano stanje. Kako sam se nadala, dobro sam se udala. Boga mi, nisi ti još horan.